Dobrodošli u 15. po redu epizodu podcasta Krin. Ova će biti nešto drugačija u odnosu na sve ove prethodne, kako po tematici, tako i prema tome kome je namenjena. Prosto iz razloga kog sam napomenula u prethodnom podcastu, gde sam dakle stvorila neku interakciju sa decom i uvidjela neke stvari sa kojima se oni susreću, sa kojima se bore, šta je to što ih muči vezano za relaciju roditelja dete. Prosto onda sam i odlučila da ova emisija bude posvećena upravo njima i da pokušam negde da iz svog također ličnog iskustva kao roditelj da prenesem to nešto kakav je naš roditeljski stav, šta je to što mi obično ne razumemo i razlog zbog čega. Dakle, prosto da, kao što sam u prethodnoj epizodi pokušala da stvorim tu neku priču i nešto da roditelji pokušaju da razumeju decu, tako u ovoj epizodi želim da deca pokušaju da razumeju roditelja, odnosno da predstavim koje su to stvari zbog čega mi roditelji zaista ne razumemo i ne čujemo svoju decu. I zašto mi ne postupimo na način na koji bi oni očekivali da mi postupimo. Tako da, eto, ova 15. epizoda namenjena je upravo ovim mlađim slušalcima, ali smatram da je dobro možda da obe epizode zajedno poslušate. Dakle, i roditelji, i staratelji, dakle, i deca zajedno, jer mislim da će sa te strane uspeti jedni i drugi da lakše vide stvari i situacije iz jednog i iz drugog ugla. Ja ću se zaista, kao i uvek, što se trudim, da ne budem subjektivna, već uvek onako objektivna. Tako da nadam se da ću i ovoga puta opravdati to poverenje. Jer smatram da je to nešto veoma i bitno, da bi se uopšte mogla stvoriti neka dobra priča, odnosno neko dobro razumevanje. Dakle, bila sam onako zaista iznenađena količinom odgovora koji sam dobila na video koji sam postavila na TikToku u znak izvinjenja svima vama, dakle svoji deci, prvenstveno sam se obratila deci naše zemlje Srbije, ali naravno to izvinjenje mislim da može da se proširi i da se odnosi na svu decu ovog sveta. I smatram da ono što deca najviše žele da čuju od nas odraslih jeste to izvinite. I smatram da mi odrasli zaista najteže možda deci i kažemo tu reč, jer je najteže nama priznati da nismo za nešto bili u pravu i da oko nečega nismo baš ispali fair. I da za neke stvari za koje smo mi odgovorni ne trebamo da krivimo vas, iako do sada jesmo, i da sve što je potrebno da započnemo, odnosno da kažemo kako bismo započeli stvari ponovo, jeste to jedno veliko izvinite. Ja moram samo da kažem vam da ovako kao roditelj, imam troje dece, dakle sina od 18 godina, mlađi sin koji ima 12,5 godine i ćerku od 11 godina. I zaista mogu da kažem da vrlo često ni ja njih ne razumem, iako se zaista onako trudim i da vrlo često oni budu ti koji mene nauče nečemu i da me podsete na neke stvari na koje je potrebno da budem da me podsete prosto. Jer evo na primjer, sada mi se odmah nametnula neka situacija kao
kao primer, ja kao mala nisam voljela svoje ime, dakle Mara. Jer zaista u mom mestu, odakle sam ja, iz Inđije, nisam znala ni jedno dete, niti jednu mlađu osobu da je nosila ime Mara. Jer zaista je onako bilo retko, a ja sam ime dobila po moje baki. I iz tog razloga čitava moja familija i svi oni ljudi i prijatelji koji su me upoznali do mog 7. razreda osnovne škole, dakle dok je moja baka bila živa, znali su me pod imenom Maja. I uvijek sam se predstavljala kao Maja. Tek sam kasnije po smrti moje bake prihvatila da sam Mara i ljudi koji su me upoznali od tog perioda znaju me pod imenom koji jeste moje, dakle Mara. I moja deca znaju za to, ja sam im ispričala zašto, jer im je bilo čudno kada me rodbina pozove po imenu Maja ili moj brat kada mi kaže Maja, i onda sam ja objasnila zbog čega. Moj ovaj mlađi sin ima ime Andreja, što je također malo neučestalo ime ovde, jer Andreja, to je žensko ime, Andrej imamo muško, ali imamo i Andreja koje je također muško ime. Tako da vrlo često njega svi pozovu po imenu Andrej. I jednom prilikom sam bila sa njim gde se i on predstavio kao Andrej i gde sam mu ja posle rekla, ali zašto si rekao da se zoveš Andrej, tvoje ime je Andreja. I onda se on setio priče koje sam mu ja pričala i samo mi je rekao, pa ako si ti mogla da se predstavljaš kao Maja, pusti ti mene da se ja predstavljam onako kako ja hoću. Ja sam samo na to rekla, je u pravu si. Pa stvarno je u pravu. Ako sam ja mogla, zašto to znači da on ne može? Ali, problem leži u tome što mi roditelji vrlo često zaboravimo šta je to što smo mi radili kao deca, kako smo se ponašali, šta smo mislili, jer mi se sećamo samo sada nas kao odraslih ljudi i vas decu uvek nekako doživljavamo kao male i ne shvatamo da ste vi već i odrasli i da imate svoje mišljenje koje je vaše i da prosto ste sposobni da donosite neke odluke iako mi mislimo da niste. Ali ne zato što mi mislimo da vi niste dovoljno pametni i mudri. Ne, nego ste vi za nas i dalje mala deca i mi zaista ne možemo nikako i jako teško se uspemo da se otmemo tom utisku i toj realnosti u stvari da ste vi već porasli. Jedini način koji sam ja uspevala ponekad da se borim sa tim jeste da bi pokušavala da se setim sebe u periodu u tom kom su, na primjer, oni i kako sam ja razmišljala. I onda sam rekla sebi, pa ako si ti mogla u tim godinama da radiš to, zašto misliš da oni ne mogu? Šta više, mislim da ste vi, današnje generacije, daleko pametniji od nas, jer prosto imate pristup mnogim informacijama koji mi nismo imali. Mogli smo da učimo iz knjiga koje su napisane ko zna koliko godina ranije, a znamo vrlo dobro da se mnoge informacije menjaju, da mnoga čak i istraživanja koja su napravljena posle se ispostavi da nisu bila tačna, dakle neke tvrdnje i sve. Ali s obzirom da je to ranije bilo, mnogo je spor bio protok informacija, to bismo saznali vrlo kasno za to. I dakle da smo uvek, nismo imali prosto eto, taj pristup informacijama samo koji vi imate danas. Sve što vas zanima vi možete da ukucate na pretraživač i da saznate sve što vas interesuje u tome. I iz različitih izvora, to je jako bitno što možete da koristite informacije, da dolazite do informacija i samim tim to vam omogućava da stvarate sami sliku o nečemu. Dakle, da vidite, kada vidite mnogo različitih informacija o nečemu koje su iz različitih izvora i od različitih ljudi, to vam naravno onda pomaže da sami to sklopite, da uzmete deliće iz svake priče i da sklopite u jednu celinu i da vi budete, da razumete tu neku situaciju na vaš način.
što mislim da je daleko ispravnije nego na način na koji smo mi. Mi dakle nismo mogli da opovrgnemo nečije mišljenje, jer je jedina stvar koju smo znali upravo samo to jedno mišljenje. A vi imate mogućnost da opovrgnete i nečiju tvrdnju i mišljenje, jer imate mogućnost da potražite i neke druge izvore informacija. Također, ono što smatram da jeste velika barijera između roditelja, nas i vas dece, je upravo i vreme u kom smo odrasli mi, a u kom ste odrasli vi. To se mnogo brzo desilo, dakle to nisu prošle mnogo generacije, pa da kažemo da su se te promene dogodile. Te promene su se dogodile čak i prilikom nekog našeg odrastanja, da kažem negde sa naših 20 godina, otprilike ako su vaši roditelji, na primjer, negde tih 82. treće, 80. godište, 78. znači tih nekih generacija. Dakle, te promjene su se zaista brzo dogodile. Jer ja se sećam da ja kada sam bila četvrta godina srednje škole, već sam tu promjenu ogromnu mogla da vidim na deci koja su samo tri generacije iza mene. I već su imali drugi vid i ponašanja i pristupa i školi i svemu. A to je samo 3 godine razlike. Tako da mislim da i mi nekako nismo uspeli da se dovoljno prilagodimo tom novom vremenu. I kada smo postali roditelji, mi smo nekako pokušavali da vas vaspitamo u tom duhu kom mi jesmo. Što postoje mnogo dobri elementi u tome, svakako, kao i sve što uvek u svemu postoji nešto što je dobro. Ali smo, mislim, pokušavali na pogrešan način, jer smo pokušavali da vas zaštitimo od ovog novog vremena. A umjesto što smo trebali da vas pripremimo za to novo vreme. Ali nama je to bilo teško, jer i mi smo još uvijek bili nesnađeni u svemu tome. Također vi morate shvatiti da i naše ponašanje, naš vid kako vaspitavamo vas, proistekao od toga kako su naši roditelji vaspitavali nas. Mi kao roditelji vrlo često donosimo greške i ne postupimo pogrešno, jer smatramo da vi, deca, nemate velike brige i probleme u životu. Jer mi smo ti koji moramo da brinemo o plaćanju računa, o tome da vam obezbedimo i garderobu i hranu i knjige, da se brinemo da budete dobri u školi i tako razne neke situacije, pa imamo probleme neke na poslu, pa ovako, pa onako. I onda mi smatramo da vi nemate probleme, jer kao ne biste trebali da ih imate. I tu nastaje u stvari, ja mislim, najveći nesporazum, što nama vaši problemi deluju stvarno beznačajno, jer mi shvatamo da to nisu zaista problemi, a zaboravljamo da iz vašeg ugla su oni ogromni. A ja znam da oni za vas jesu veliki i da vam izgledaju zaista ogromno, jer ja se sećam, na primjer, kada sam već kao odrasla pronašla moj stari dnevnik koji sam pisala negde u osnovnoj školi u nekim nižim razredima, kada sam bila zaljubljena u nekog dečaka, da sam ja tu onako na tim stranicama mog dnevnika izjavljivala toliku ljubav, to ljubav za ceo život, ja bih umrla, ne znam, bez nje, ma mislim. Da mi je to posle, kada sam čitala u nekim tim odraslim godinama, bilo smiješno šta sam ja mislila da ljubav jeste. Ali tada je to meni bilo sve, jer ja za drugo nisam znala. Tako da dugujemo vam stvarno veliko izvinjenje i izvinite zašto mi ne shvatamo neke vaše probleme kao ozbiljne. To je samo iz razloga što mi znamo da postoje mnogo veći problemi. I zaboravili smo koji su to problemi bili naši kada smo bili u vašim godinama. I da smo imali iste te probleme kao i vi. Doduše, moram reći da vi imate mnogo veće nego mi, upravo zbog
tehnologije koja je sa sobom donela napredak u smislu pristupa raznih informacijama, ali je isto tako mnogih negativnih uticaja na vas i izloženosti svemu lošem. Jer mi ako smo imali neki problem u školi sa nekim, na primjer, ko nas od da li drugara iz našeg razreda ili iz nekog drugog razreda, dakle, sva ta neka ili netrpeljivost, začekavanje, šta god dešavalo se samo dok smo u školi. Dakle, kada odemo kući, ti više ne vidiš to dete i to prestaje. Tako da je to bilo mnogo lakše izdržati, jer je to trajalo samo na par sati dok smo bili zajedno na okupu. Dok od vas je situacija drugačije. Vi ste tome izloženi 24 časa dnevno. Što u školi, što kada dođete kući. Zatim je problem ako nemate otvoren odnos sa roditeljima, a verujem da dosta vas ima koji nemaju, prosto jer smo i mi kao roditelji odrasli, meni iskreno je jako teško da sada otvoreno pričam sa mojim decom o nekim stvarima, jer moji roditelji nisu pričali sa tim, o tim stvarima sa mnom. I onda mi to stvara malo, ajde da kažemo, neku nelagodnost i sve, ali pokušavam da se izborim sa tim jer smatram da su ti neki razgovori veoma bitni. Jer ako ne možete neka pitanja da postavite nama roditeljima, vi ćete ta pitanja postavljati vašim vršnjacima ili nekim nepoznatim ljudima koji neće moći da vam daju adekvatan i dobar odgovor, jer neko ko vas najviše voli i neko ko će vam zaista uvek se bar potruditi da vam da najbolji savet, iz najboljih namera savet, što ne znači da će on biti dobar, jesmo mi vaši roditelji. Kažem opet, ne znači da će biti dobar, jer ne znači da smo mi u pravu za mnoge stvari i ispostavi se da nismo. Jer roditelji, dakle mi koji ne završimo, na primjer, fakultet, zato što nam je teško da pronađemo dobro plaćen posao, na primjer, posle te neke srednje škole ili sve, jer vidimo, na primjer, aha, da smo završili fakultet, sad bi mogli da radiš to, pa bi mogli da zaradiš ovoliko, pa ovako, pa onako. E onda mi pokušamo da vi, deca, ne napravite istu grešku i mi pokušamo vama da kažemo koliko je bitno da završite fakultet. Opet imamo na drugoj strani roditelje, na primjer, koji su možda i završili fakultet i na kraju znam zaista mnogo slučajeva gde su na kraju završili da imaju tezgu na pijaci i da prodaju tu neku garderobu, voće, dakle nebitno šta je u pitanju, jer nisu mogli da pronađu posao u struci. Takvi roditelji će svoj deci reći, ej, džaba ti fakultet, bolje radi nešto od čega ćeš moći da živiš. Dakle, da li neki posao, na primjer, stolar da budeš ili moler ili tako. Znači, oni će vam uvijek pokušati da vam predlože neka zanimanja od koji ćete zaista moći da živite. Hoću da kažem, dakle, da mi roditelji uvek vam dajemo neke savete i sve koje su proistekli iz našeg iskustva. Dakle, ako smo imali negativno iskustvo sa nečim, mi ćemo vama savjetovati i reći da to ne radite, što ne mora da znači da ćete i vi imati isto loše iskustvo. Ne mora da znači, ali kažem prosto, mi se trudimo da vas maksimalno zaštitimo od nekih stvari, a nekada čini mi se da najviše od koga treba da vas zaštitimo jesmo mi sami. I toga što pokušavamo od vas možda da napravimo neke kopije nas, da u nečemu čemu mi nismo uspeli, pokušamo vas da gurnete da vi uspete. Ali opet kažem, to su sve stvari koje su proistekli iz dobrih namera. Mnoge nekada stvari koji su pokrenuti iz dobrih namera ne završe se dobro. To isto, na primjer, ako imate neku drugaricu ili druga i vi saznate, na primjer, ajde da kažemo, jer ja mislim da vaša najveća briga jesu te veze, i na primjer vi saznate da vam je
najbolju drugaricu, dečko prevario sa nekom tamo drugom devojkom i vi iz najbolje namere njoj želite da kažete to, međutim ona se naljuti na tebe i ne želi više nikada da razgovara sa tobom jer ona će ipak da poveruje svom dečku ili sve. Tako da se isto to dešava i sa nama roditeljima. Nekada dobra namera ne ispadne, odnosno nema onakav ishod kakav smo mi očekivali da će imati. Jer prosto reakcije drugih ljudi, reakcije vas dece su različite. Imamo slučaj, na primer, da u porodici otac pije. Imamo slučaj da će dete krenuti istim tim stopama, ugledaći se na oca i ono će isto kroz život koristiti alkohol. A imamo i dete koje neće, znači vidjet će da je to loše i reći će ja neću biti takav i neće nikada koristiti alkohol. Dakle, uzrok je isti, a ishodi mogu biti različiti. U mnogo tome ishod će biti različit i zavisit će od vas samih. Jer vi ste oni koji primaju informaciju, vi ste oni koji morate da znate kako ćete i šta da uradite sa tom informacijom. I znam da to nije lako i znam da je zaista teško i da mislim da je posebno teško kada odrastate i ovdje u Srbiji gdje vam mi odrasli svi kažemo da je ovo, ovdje ne može da se živi, gdje vas mi uvek podržavamo u tome da život nastavite van zemlje ili opet ima i roditelja koji i vide da im dete ima neku dobru priliku i želi da ode i da živi nekoj drugoj zemlji, ali mi roditelji to ne podržavamo jer smatramo da to nije dobro, da treba da ostanete ovde. Tako da opet ni ta situacija nije dobra. Idealno bi bilo jeste da mi vas podržimo u tome što vi zaista želite i mislite, jer uvek kući možete da se vratite. Ali, zato i kažem, idealno bi bilo. Ali dobro znamo da idealno nešto ne postoji. I problem jeste što i mi od vas očekujemo da budete idealna deca, kao što i vi verovatno očekujete i imate očekivanja da mi budemo idealni roditelji. Ovo je rad na kome je potrebno i jedni i drugi da radimo, da pričamo, da bismo uspeli da razumemo jedni druge. I vi, deca, nas, roditelje, zbog čega mi neke stvari radimo, zbog čega na neke stvari reagujemo ovako ili onako, a isto tako i da mi, roditelji, razumemo vas, decu, sa čim se vi borite, šta je to što vas zanima, šta je to što vi želite, koji su vaši snovi, šta je to što vi nećete, koje su to prepreke na koje nailazite. Ja znam, na primjer, da ja dok sam bila mlađa, trenirala sam atletiku i zaista onako ceo život sam voljela da trčim. Moj otac je bio atletičar i uvek sam onako, kada on imao treninge, imali su uglavnom treninge na školskom igralištu kod moje škole. I ja bih onda, ako se zadesilo da je to period i vreme kada sam ja završila sa školom, ja bih se pridružila tu njima na treningu i zaista sam to nekako razvila, tu ljubav prema atletici. I počela sam da treniram atletiku i tamo negde, čini mi se da sam bila negde 7., 8. razred, nisu mi se dopadale drugarice iz kluba. I ja sam odlučila da prestanem da treniram atletiku. Zatim isto sada se sećam dok vam pričam ovo, da mi se takođe nije dopadalo kako su mi se razvijali listovi, jer moj brat uvek se šalio na račun toga i znam da je govorio, kaže, vidi je kakav list ima kao šestić, to je valjda neki fudbaler, stari bio, kaže, kao šestić u punom trku. Uvijek mi je onako stvarao zaista kompleks zbog toga i to je bio takođe još jedan razlog zbog čega sam ja odustala od atletike.
I moj tadašnji trener, koji danas dan, onako kada me sretnu, mi onako kao prstom pokaže preteći i ljuto, zašto sam prestala da treniram, kaže, mogla se boš druga Suzana Ćirić. I meni je žao kasnije kada sam odrasla, što nisam razgovarala sa mojim roditeljima toga, što mi oni nisu ono pitali zbog čega sam prestala da treniram, jer bi onda mogli da razumeju moje razloge, isto tako bi mogli da mi kažu, otac je mogao da mi kaže, ej, ali atletika, trčanje, maratoni, to je individualni sport, trčiš za sebe. Dakle, nije timski sport gde ti je zaista bitno u kakvom si timu i sa kim si. Da mi je tako rekao, ja bi verovatno nastavila da treniram atletiku, jer je trčanje zaista ostalo moja velika ljubav i obožavam da idem da trčim i nekako me uvek dosta relaksira. Tako da sam ja onda se trudila da na moju decu da ne učine oni tu istu grešku. Da li je to dobro ili nije, ja ne znam, jer moj stariji sin trenirao je judo i zaista je bio onako uspešan i imao je periode kada nije želao da ide. Nije želao da ide na trening, plačući išao, ali sam ga ja svaki put, znala sam da je to samo faza i ono, nisam mu dozvolila da ne ide na trening, nego sam ga uvek moraš da ideš, vremena toliko već utrošeno, znači prethodnih godinu, dve, koliko je trenirao, je trebalo te voziti na trening i odvoziti, čekati i sve ostalo. Da li je to bilo dobro ili ne? Ne znam, zaista ne znam, jer to je opet bilo iz mog iskustva, što sam ja želala, kako sam ja želala da su moji roditelji postupili. Ali jedna rečenica u stvari možda i nije bila dobra, evo sada sam se setila toga, jer on je rano počeo da trenira prvo fudbal, posle izrazio želju za jednim borilačkim sportom i mi smo tu negde odlučili da to bude judo, tako da je jedan period u isto vrijeme, ali period koji nije bio kratak, to je period koji je bio sigurno, koji je trajao jedno, dve godine, sigurno, gde on trenirao dva sporta u isto vrijeme. Pritom, posle prvog treninga na judovu, trener je došao kod njegovog oca i rekao da on nije video dete sa takvom motorikom i sve i da bi želeo da pređe da trenira sa odraslima. To sam sad spomenula samo da biste shvatili intenzitet treninga koji on imao. Dakle, on je trenirao, imao je nekih, čini mi se, 7 godina tada i trenirao je sa decom koja su već srednjoškolci. Tako da njegov dan je zaista bio, svaki dan je imao trening je i iz fudbala i iz judoa. I to je bilo, znači, škola, treninzi, jedan, drugi, i onda je trebalo još i da uči i sve. I sećam se samo jedne njegove rečenice, već kada je bio veći, kada smo nešto pričali, samo je rekao, da li mama, ja, dok su se svi moji drugari igrali, sve, ja sam uvek morao da idem na treninge. Morao sam da prekidam igru ako počnem, jer sam morao da idem na treninge. I onda sam shvatila u stvari da je to bila velika greška, jer mi danas pokušamo da vas opteretimo sa što više nekih obaveza i sve kako bismo vas navodno sklonili sa ulice, a onda sada vas negde u ovim godinama pokušamo da vratimo na tu istu ulicu i da vas isteramo napolje, a već smo vas negde i navikli da ne budete na ulici. Dakle, zaista onako ove kontradiktornosti velike. Ali opet vam sve ovo pričam samo da razumete da se svaki roditelj trudi i da svaki roditelj radi u momentu onako kako misli da je najbolje za svoje dete. Mi nekada i vrlo često smo opterećeni nekim stvarima i onda propustimo neke bitne stvari koje se dešavaju u vašem životu, ne shvatajući da su one sigurno i bitnije od naših, jer ste vi mladi, jer ste vi još uvek mali, nemate iskustvo životno i mnogo vam je teže da se izborite sa nekim vašim problemima nego što je nama da se izborimo sa nekim našim tekućim problemima, jer to su neki uglavnom problemi koji su manje više svakodnevni.
zato i stvara se taj neki vid i nesluge i nezadovoljstva i ljutnje i svega između vas na nas roditelje i nas roditelja, jer ste vi neposlušni, nerazumni i tako znam i ja da vrlo često svašta onako kažem deci, jer prosto ne shvatam da nije problem u njima ako 100 puta moram da ponovim jednu stvar, nego je problem što ja govorim na pogrešan način. Tako da je u stvari oni ne čuju. A to je jako teško i nama da promenimo, jer opet kažem i nas su vaspitavali i odhranili naši roditelji, taj neki u drugom tom nekom sistemu i vrednosti i svega. Naravno, onda smo se u svojoj ovoj novoj tehnologiji, svemu što je ta tehnologija donela, smo se mi mnogo izgubili. Vas smo nekako prepustili tome da se vi borite sa tim kako znate i umete, bez da smo mi prvenstveno znali šta to zaista znači, čemu vi zaista jeste izloženi. I nažalost, mi uvek pokušavamo da rešimo nešto kada se problem dogodi, umesto da pokušamo da pričamo o nečemu i da pokušamo da zajedno taj neki problem da ga sprečimo. Dakle, da bude prevencija, a da ne bude posle, da moramo da rešavamo, dakle, da ne bude intervencija. Ali, nažalost, uglavnom bude intervencija, a malo prevencija. Dakle, takođe, mnogo ima naravno i razvoda u današnjem vremenu i samim tim to za vas, decu, još dodatno otežava. Ja sam razvedena i sada iz ovog stanovišta isto ne znam šta bih rekla šta je bolje za vas. Deca koja su u lošem braku, odnosno koja žive u porodici gde se roditelji svađaju, iako se tuku i sve, trpe sve to slušajući, iako roditelji nekada i ne skrivaju te neke razmirice, a nekada i misle da deca to ne čuju i ne vide i ne osete, to sve takođe utiče na vas. Opet isto, ako su roditelji razvedeni, isto dete je naviklo na jedan režim i spavanja, ishrane, jedan režim uopšte života, onoga šta se sme, šta se ne sme, kod jednog roditelja, a da kod drugog postoje potpuno druga pravila. I ja sam se uvek onako i divila mojoj deci zaista kako su uspevali da se nose sa tim. Kako su uspevali jer znaju koje su to stvari koje ja ne dozvoljavam, a koje su im bile dozvoljene kod njihovih očeva. I onda je zaista tu onako bilo jako teško. Zaista jako teško. Ja sam znala se naljutim ako oni psuju ili tako se ponašaju, ali ja kažem bahato, kada, ne znam, ostavljaju stvari za sobom svuda i tako sve. I bilo mi je zaista jako teško da to prihvatim i da razumem, ali na kraju sam i uspela naravno da uz razgovor sa njima u stvari da shvatim da je njima to zaista jako teško. Da znaju ono, nama odraslima je teško da postavimo u stvari granice u svojoj glavi, da znamo gde je i u kojim situacijama nešto u redu da uradimo, da kažemo u kojima nije. Pa kako je tek onda vama deci kada vi morate da se brinete o tome kada i gde smete da se ponašate ovako ili onako. Tako da to je još jedan razlog zbog čega vaše detinjstvo jeste mnogo teže u odnosu na naše. I naravno tu ste i onda vi uvek i vrlo često mogli da koristite te situacije, posebno ako otac i majka ne razgovaraju, pa onda hajde kod tate, ovde mogu da radim sve. Ili onda ono, znači da koristite tu neku vrstu manipulacije. I što samim tim kasnije samo vama uspe da naškodi,
ali opet ja kažem i to isto jedan veliki vid sa kojim ste morali da se izborite. Plus ajde da ne pričamo znači ovako kakvi su i nastavnici sada, kako je to bilo kada smo mi bili, program vašeg učenja, plan je program u kome vi učite, kako smo mi to učili sve i naravno što čini mi se da vi i mnogo bolje vidite koliko obrazovanje ne funkcioniše. Jer vi naučeni ste, odnosno odrasli ste dakle sa tim da imate pristup raznim informacijama i da možete da vidite i kako može i kako bi moglo, a kako jeste. I naravno da vi onda preispitujete sve. Vi se pitate zašto morate da učite sinus i kosinus, tangens i kontangens i tako raznih nekih stvari koje vam nikada u životu neće trebati. Zašto morate, na primjer, kada ima pismeni zadatak, zašto morate da vam zadaju temu? Zašto? Ako treba se proveri vaš stil pisanja i pravopisni i ovako neki umetnički vaš izraz, da li ste nadareni ili niste, da li, na koji način vi vidite to, dakle kako možete u stvari da se izrazite i na koji način možete da izrazite svoje misli. Mislim da je to u suštini i suština i svoje misli, svoju kreativnost, da je to u suštini pismenih zadataka. Ali je problem zašto vas usloviti sa nekom temom. Pa to je isto kao da je su svim piscima sveta neko rekao svi morate da pišete na temu cveća. Pa da li je stvarno neko, na primjer, koji je napisao ne znam, evo Harry Pottera. Da li mislimo zaista da bi napisao i tako dobru knjigu na temu cveća da mu je neko rekao da mora? Pa ne mora da znači. I vrlo verovatno da ne bi. Tako da i to je po meni, to bi trebalo da izgleda ono, imate pismeni, izaberite temu po sopstvenoj želji. Jer onaj ko ocenjuje rad, dakle zna da li je pravopisno dobro, da li je ovaj stilski dobro napisano i sve. I to je sve što treba da nas interesuje. Ali naravno, u moje vreme mi nismo to pitanje postavljali. Rečeno je da to treba i mi smo sve to prihvatali, da to treba tako da se uradi. Dakle, nismo nijednog momenta pitali, a zašto to treba tako, ako to može i ovako? Prosto mi smo ono naučeni, aha, rekli su ti tako, radi tako i to je to. Što smatram da je ovo kako vi razmišljate mnogo, mnogo bolje. Jer samo ako razmišljate van kutije, mogu da se nam učine neke nove i reformativne stvari. Dakle, reforma u svemu, ne samo u obrazovanju, nego u bilo čemu. Jer ako smo svi stavljeni u jednu kutiju i svi smo naterani da razmišljamo isto, kako onda može da dođe do poboljšanja? Ne može nikako. Ako svi razmišljamo isto. Zato i kažemo, vi mnogo bolje vidite te neke stvari, a nama je opet teško da to prihvatimo, da vi zbog toga izbjegavate neke razne stvari i da vi zbog toga uporno i toliko puta postavite pitanje zašto. A najgori odgovor koji mi roditelji možemo da damo, a koji najčešće dajemo, jeste zato što ja kažem. Da li ti je poznato to? Sigurna sam da jeste i da je svako od vas to čuo barem jednom. Oni koji niste, divno, pošteđeni ste, dakle, tog zato što ja kažem, odnosno toga da ste kao dobili odgovor, u stvari niste dobili nikakav odgovor. A opet kažem i to jer mi kao dok smo odrastali, mi nikada nismo postavljali pitanje to našim roditeljima zašto. Nego prihvatiš to jer ti je roditelj rekao da je to tako i ti ni ne postavljaš pitanje zašto. Ni ne razmišljaš o tome da li je to možda dobro ili ne i da li je roditelj pogrešio ili ne. Rečeno je da ne radiš to i to je to. Što je pogrešno. Jer
samo ukoliko dođe do razmene informacija, možemo doći do jednog rešenja koje će ostati trajno. Jer ako vi radite nešto, mi kao roditelji kažemo nemoj to da radiš, a vi postavite pitanje a zašto, a onda mi odgovorimo zbog čega da to ne radiš, zbog čega da se ne penješ tamo preko ograde i da ne prelaziš, jer postoji mogućnost da ćeš pasti, jer visina je mnogo velika, teško da ako padneš možeš da ostaneš nepovređen, možeš da i da izgubiš život, da ovo, da ono. Znači mi zbog našeg iskustva koje smo prošli smo u stanju da vidimo posledice neke vaše akcije, dakle nešto što vi želite da radite ili što radite i kako to može, kakve to posledice može da izazove i kakve posledice morate da snosite zbog toga. I mi onda želeći da vas poštedimo toga, umjesto da vam ukažemo, dakle, na te posledice, pa vi onda sami da odaberete da li ćete da snosite posledicu ili ne, mi vam samo damo odgovor zato što ja kažem. Odgovor koji je potpuno nepotpun, odgovor koji je iz mnogo razloga pogrešan, jer sve što smo vam dali jeste da vi treba da to nešto ne radite, jer treba poslušati nas. Jer je to samo naša, eto, samovolja i da mi to tako želimo, ne znajući pravi razlog zašto smo vam mi to zabranili. I onda vrlo često deca kada odrastu i kada više ne moraju da slušaju roditelja, jer su već dovoljno odrasli, možda ste već se i zaposlili, počeli da zarađujete i sve, onda počinjete, odnosno, da radite ponovo te iste stvari. Samo iz razloga što vam mi nismo odmah objasnili zbog čega i prvi put kada ste radili tu stvar nije bila dobra za vas. Tako da to je onaj najveći problem sa pitanjem zašto i odgovorom za to. Ali eto, nadam se da sam uspela bar malo samo da vam objasnim zbog čega mi vama ne damo drugi odgovor. Mi nismo naučeni bili da postavimo to pitanje i onda vrlo često ne znamo ni da odgovorimo na to pitanje, odnosno kako bismo trebali da vam odgovorimo i šta to vaše pitanje zašto zaista znači. Mi smo ga verovatno uvek doživljavali kao neku vrstu preispitivanje, da sad vi nas preispitujete zašto vi ne smete i da se vi postavljate nešto kao da ste vi iznad roditelja. Jer generalno u toj, da kažemo, borbi roditelj i dete nema pobednika i pobeđenih. Odnosno nema pobednika. Gubitnici su i jedna i druga strana. A ovog momenta kada i roditelji i deca počnu da sarađuju i ulože trud da jedni drugi razumeju, tada tek postoji pobednik. U ovom slučaju su pobednik i roditelj i dete. Dakle, pobednici. I to je sve ono na što bi se trebalo fokusirati i na što bi, na čemu bi trebalo u stvari raditi. I opet kažem, vi i deca ste mnogo otvorenije guma nego što smo mi i smatram da ste mnogo mudriji i da bolje znate da postavite pitanje od nas i da će vam možda biti lakše sada kada ja kažem vama potrudite se da razumete svoje roditelje i potrudite se da na dobar način postavite pitanje zašto nešto ne treba da radite, a tako što ćete uvijek kažete objasnim i ne razumem zašto, nego ako kažem roditeljima kao odraslim, već formiranim ličnostima, znate, nije dobro da svom detetu samo daš odgovor za to. Vrlo često oni mene neće poslušati i to neću roditi nikakvim plodom, tako da mislim da ćete pre tu promenu uspeti vi da napravite i da do tog razumevanje razmene i informacija između jednih drugih će predoći ukoliko vi budete ti koji iniciraju takvu vrstu razgovora. Opet kažem, ne iz razloga što roditelji neće, nego prosto mi nismo naučeni da
tako funkcionišemo i ponavljam se opet, nismo naučeni da postavljamo pitanje našim roditeljima zbog čega su oni doneli odluku ovakvu ili onakvu. To se poštuje, roditelj je doneo tu odluku, pa sad nije ni bitno iz kojih razloga. Vi danas prosto preispitujete sve i to je odlično i to je jako dobro, jer to će vam jedino i pružiti tu širinu u znanju i u razumevanju i sebe i drugih i uopšte čitavog života. Takođe, još jedna bitna stvar koju mi roditelji ne shvatamo i koju zaista onako nenamerno radimo, jeste to što kršimo data obećanja vama. Jer, ali to opet nije zato što mi svesno hoćemo da prekršimo to obećanje, nego opet nastaje iz toga što odrasli smatraju da ako obećaju nešto detetu, da je to ono, aha, obećat ću mu nešto, samo da ne bude dosadan ili dosadna, ali naravno da već u startu mislim da to neću ispuniti, ali kao, pa što to je dete, znaš, obećao sam sada, ne znam, kupit ću novu igračku ili ići ćemo sladoled, ali već znam da neću ići, nego ono, znate kako vi deca umete, budete, mislim, dosadni, nemojte da to shvatate sada uvredljivo, ali onako da budete ovaj naporni, da sađujući sa tim jednim te istim pitanjem, da mi roditelji vrlo često kažemo da, ni ne slušajući vas više, što je opet potpuno pogrešno, ali iz tog razloga dolazi do toga da prekršimo dato vam obećanje, samo zato što mi u momentu kada vam obećamo nešto nismo dobro razmislili i umesto da vam damo obećanje, trebali bismo da kažemo razmisliću. Jer kada kažemo razmisliću, to znači da je otvoreno i jedna i druga mogućnost. I onda vi znate da ta druga strana, u ovom slučaju roditelj, može da odluči i na ovaj ili na onaj način. Ali kad vam zaista obećamo nešto, onda to se podrazumeva da je samo to i da druga solucija ne dolazi u obzir. E tu nastane problem. Jer kaže, mi vrlo često, ne slušajući vas, damo vam potvrdan odgovor u smislu obećanja za nešto i naravno da to vrlo često se završi tako što je to obećanje prekršeno. A takođe velika stvar koju mi roditelji zaboravljamo jeste da vi deca učite gledajući. Da smo mi vama uzor i primer kako treba i kako ne treba nešto, jer imamo onaj slučaj sa psovkama gde vi rijetko kada će koji roditelj da svoje dete podržava u tome da psuje i da ohrabruje u tome. Nego uglavnom mi ćemo da kažemo nemoj da psuješ, to je ružno i sve, ali ćemo zato mi da nastavimo da psujemo. I to naravno onda kod vas stvara zbrku. Ne kažemo vam, to vama ne govori da mi vama govorimo da ne psujete jer to nije lepo ponašanje, već to vama šalje poruku da mi kao odrasli, mi smemo da psujemo i mi smemo da radimo šta mi hoćemo, a vi ste mali, vi ste deca i vi ne smete ništa. Dakle, takva poruka se šalje takvim jednim vidom ponašanja, dakle da vama ove stvari nisu dozvoljene samo zato što ste mali. A ne zato što te stvari ne bi bile i nisu dozvoljene ni odraslim ni malima jer nisu dobre. I onda se mi roditelji često zapitamo, pa zašto vi nas niste poslušali za nešto, a 100 puta smo vam pričali ovo i ono i sve, i naravno problem je baš u tome. Pričali, a ne i pokazali. Jer tu je caka, što bismo rekli, i tu je ono što jeste najveća greška. Jer dela uvek moraju da prate reči. Dakle, i to se ne odnosi samo na ovaj odnos između roditelja i dece, to se odnosi na sve u životu. Dakle,
Dakle, da uvek tvoja dela moraju da prate tvoje reči. Jer čim se to, čim to krene drugačije, ta osoba gubi kredibilitet i autoritet i integritet u očima druge osobe. U ovom slučaju roditelji gube autoritet, onaj zdrav autoritet kakav roditelj treba da ima, integritet i kredibilitet kod dece. I naravno da onda mi roditelji vrlo često takav jedan oblik ponašanja znamo da korigujemo kod vas batinama. Ne mogu reći da sam potpuno neko ko nije pristalica batina, ali ne mogu reći da sam pristalica za sve i svašta. Prosto smatram da u nekim stvarima je zaista deci i to ne svoj deci. Opet ti kažem, to sva deca su različita i kod neke deca zaista onako jedino kada dobiju malo po guzici, jer to je jedino mesto mislim da deca treba da, ako već mora, da dobije malo batine više kao neku vrstu opomenu. Jer ja sad to pričam iz mog iskustva, moja ćerka kada je bila mala i kada je počela da ona da izlazi na ulicu ispred kuće da se igra, i dva puta pre toga je otišla tako negde da se nije javila u nečiju kuću. Ja već jednom krenuo da pada mrak i dva puta je skrenuta pažnja to da to ne može da radite, ne smere, ja se zabrinem, ne znam gde je. Podignemo cijelu ulicu ono na noge tražeći nju, jer smo živjeli blizu pruge i uvijek mi bio strah da ne odu, jer tu igralište veliko bilo gde su oni svi igrali, igrali fudbal i sve, a odmah je tu pruga. I uvijek sve nas roditelji bio strah da ne odu na prugu, da ne naiđe voz. Da bi ona treći put, znači dva puta opomene nisu vredele, treći put bila je svesna, jer ona posle je rekla, ali ja sam znala, ako ja tebe pitam, da ti meni nećeš dati da idem tamo. I ona odlučila da ode. Kod te neke devojčice koja je bila starija od nje, dakle nije ni njen uzrast, tako da ja nisam ni pomislila da ona tu. I isto krenuo mrak da pada. Mi onako, ja ne znam gde je, mi ceo komšiluk tu svi je tražimo i sve, dok nije komši izašao iz te kuće, rekao, ej, pa ona je kod nas. Ja sam stvarno nju istukla tada. Više posle toga nikada to nije ponovila, ali eto, kažem, postoje neke situacije, možda nisam ni ja u pravu, ne znam, ne mogu sada da kažem, smatram da decu nikada ne treba istući za nešto, jer pričala bi neke stvari koje ja nisam upražnjavala, odnosno nisam tako baš postupala. Tako da opet kažem, pričam iz mog iskustva, da li je dobro ili nije. Ne znam, vrijeme će pokazati, moja deca će to pokazati i reći svakako da li je tako vaspitanje pomoglo njima ili je odmoglo. Ali poenta je da mi roditelji uvek radimo onako kako najbolje možemo u tom trenutku. I izvinite što nismo idealni roditelji i što nismo onakvi kakvi biste vi sigurno priželjkivali da mi budemo, ali sigurna sam da ima mnogi stvari u vašim roditeljima po kojima su dobri i koje dobro rade i zbog kojih ste srećni i trebali budete zahvalni što su vam baš oni roditelji. Sve ono što ne valja u našem ponašanju, vi se trudite da ispravite, vi se trudite da vi to ne radite. I samim tim vi ćete odmah pomoći i vašoj budućoj deci koju ćete tek imati. Jer isto tako i sve iskustvo koje dobijete u životu, iako ste već sada i mladi, iako ste izloženi toliko mnogim nekim stvarima, to će vam pomoći za dalje razumevanje i sebe, života i drugih ljudi u daljem životu. Nerazumevanje ima dosta, nepravde ima dosta, vi ste najviše podložni tome i vi ste najviše ugroženi, jer mislim i smatram da se vaš glas najmanje čuje, da vas najmanje pitaju za mišljenje, a trebalo bi najviše vas da pitamo. Jer ako krenemo i reformu obrazovanja, pa koga da pitamo? Kako ćemo da napravimo tu reformu? Pa vas. Vas.
bolje. Vi ste ti koji ste korisnici, da kažemo, te usluge. Dakle, obrazovanje, vi ste ti koji ga koristite. Vi sada možete da vidite šta je to što je dobro, šta nije. Hoću da kažem samo da u mnogim segmentima biste vi trebali biti uključeni. I evo, iako ja nisam planirala da će ove moje neke aktivnosti kroz koje ja želim da donesem promjene u našem društvu, da će biti usmerene ka vama, ali prosto negde sam prepoznala da ste ipak vi oni kojima je potrebna najveća podrška, jer se vaš glas i vaše mišljenje najmanje čuje, a najviše ste ti koji su optuženi za sve ono i za mnogo toga lošeg, kakvo je stanje u društvu trenutno, iako nije vaša krivica, ponovit ću ponovo, i zaista me onako strašno bila potresla jedna poruka na TikToku kada je jedna devojčica napisala samo zato što sam ja taj video koji sam postavila, gde sam se izvinula vama deci u ime nas odraslih, i gde ona samo napisala hvala i drago mi je da znam da nisam ja kriva za sve. Ja sam tek tada, ta poruka onako mi je nešto što mi se toliko urezalo u srce, bolno, to saznanje da smo mi vama nametnuli tako da vi mislite da je vaša krivica zaista. Jer ja mislim da to nije bila namera ni jednog roditelja. A sigurna sam da nije. Jer mi nismo i ne shvatamo kako naše reči utiču na vas. Da ste vi deca koji svake naše reči doživljavate bukvalno i baš tako kako su izrečene. Jer mene je to samo onako podstaklo bilo da shvatim u stvari koliko mi vama reči, optužbi neki kažemo, iako možda i ne smatramo baš da ste vi zaista ni krivi ni nešto, nego prosto eto to tako kažemo, ne shvatajući kako lično i koliko lično vi zaista to primate. I mislim da je to za nas odrasle i za nas roditelje nešto zaista poražavajuće. Jer, opet kažem i ponavljam, vaša krivica nije ni u čemu. Vi se trudite da ispravite sve ono što se može ispraviti. Trudite se da budete bolji i roditelji i ljudi nego što smo mi bili i što mi jesmo. Jer ako deca postaju lošije od svojih roditelja ili ako budu ista kao roditelji, to nije napredak. To nije napredak čovečanstva i ljudskosti. To je, znači, prosto jedna onda stagnacija što će odvesti u nazad. Znači da se vratimo u ono kameno doba, ne misleći na tehnologiju i na sve, ali i to svakako, ako vi ne napredujete i niste bolji od nas, to znači da ne možete da donesete ni nove, bolje, inovativnije ideje nego koje smo mi dali. Zato vi i trebate da budete bolji od nas u svakom pogledu i ljudskosti i pameti i svega, da budete uspešniji od nas, da imate svoje snove koje mi roditelji treba da podržimo, iako nam je to nekada jako teško, jer smatramo da su neki naši snovi koji su ostali neostvareni isto i vaši snovi, i da vi ako pokažete i mali znak zainteresovanosti za to i talenta za to, mi odmah pokušamo da vas onako gurnemo u to, da vas držimo i upravljamo vas u tom smeru, iako ne shvatamo da to nije vaš život, da to nije vaš izbor i da vi treba da imate svoj izbor i pravo da živite svoj život na način na koji vi želite da ga živite.
a da mi budemo tu kao mentori vaši. Dakle, neko ko je odrastao, ko ima iskustvo i ko može da pomogne vam u vašem životu. Ja sam skoro mlađem detetu, moj ćerki, rekla, neću ti dozvoliti da radiš za nekoga drugog, već ću da ti pomognem da stvoriš posao koji ćeš ti raditi. Znači, koji će biti tvoj. I smatram da to jeste budućnost i da vi, deca, ste mnogo otvoreniji za te stvari, mnogo kreativniji i da možete biti mnogo uspešniji, tako da evo ona je sada počela da pravi narukvice neke, želi da ih prodaje. Ja sam joj pomogla tako što sam da sam joj tako i objasnila, evo ja sam investirala u tvoj posao, dala sam, rekao, ovo je početni kapital. To je bila neka suma od 620 dinara, znači ništa preveliko, ništa posebno, ali eto toliko da ona je mogla da ima materijal od koji će da započne svoj posao. Zatim sam joj sašila neke male, znači dala sam joj prosto putokaz kako bi trebalo jedan posao da se razvije, da mora da brine o detaljima, o svemu, ali vidim da ona to, jer smatram da vi deca imate onako to u sebi, imate i znate na koji način da zahvalite nekome što je podržao neki vaš san i neku vašu ideju. Tako i ona, ja sam je sašila neke onako od materijala, neke kao vrećice u kojima će ona stavljati te narukvice. Njena ideja je da uz to stavi neku bombonu ili tako nešto i neku porukicu u znak zahvalnosti. Dakle, da to je to ono što mi roditelji treba da radimo, da vas podržimo u vašem snu. Ma koliko se nama nekada i vaše ideje činile lude i neostvarive, posebno ovde što mislimo da od tih nekih ideja nećete moći da živite i zaboravljamo da upravo zbog tog interneta je sada ta mogućnost mnogo veća, jer možete neke vaše ideje, vaše proizvode da prodajete ne samo u Srbiji, već u zemljama širom sveta. Ali tu će trebati naravno i vaš trud da pokušate da razumete roditelje i da razuverite roditelje zašto naše neko mišljenje i razmišljenje nije dobro, a zašto vaše jeste. Šta je najbolje kada želite da nekoga uverite u nešto? Date argumente. E, tako i vi. Kad god imate neku ideju za koju mislite da roditelji neće podržati, vi svoju tu ideju podržite argumentima i kada date argumente, onda mi prosto roditelji vidimo zaista tu situaciju onako kakva jeste i da mi možda nismo u pravu. Dakle, to isto kao je meni moj sin kada je rekao argumentovano, dakle, zašto si ti mogla da govoriš za sebe da si ti Maja i da se tako predstavljaš. Znači, zašto on ne može isto? Potpuno legitiman, snažan argument gde sam ja samo rekla u pravu si. Dakle, vi morate nama roditeljima da date argumente i na taj način ćemo zaista onako uspeti mnogo bolje da vas razumemo i opet se izvinjavam još jednom u ime svih roditelja i izvinite što smo vam ostavili našu zemlju ovakvu kakva jeste u ovakvom stanju. I nama naši roditelji nisu ostavili nešto bolje. Mi smo mislili da hoćemo mnogo bolje za vas u smislu, pošto u periodu u kom smo mi odrastali možda nismo imali toliko pristupa u smislu nekim slatkišima, tržište je bilo zatvoreno, dakle bili smo pod sankcijama naša država, tako da smo da kažem mnogo manje mogli da jedemo i slatkiše i bombone, a posebno ne da kažem onako te neke uvozne neke stvari. Onda zatim što se tiče garderobe nismo imali kao vi, onda smo mi negde pokušavali taj nedostatak materijalnih stvari koje mi nismo imali da damo vama, a tu smo zaboravili one duhovne stvari i one stvari koje jesu važne i koje su vama najvažnije, a to je da vas čujemo, da vas razumemo, da vas saslušamo i da budemo tu za vas. Sad to kažem još jednom,
izvinite i sigurna sam da mi zajedno možemo to mnogo bolje i da je ovo tek jedan početak. Mi da ćemo vidjeti samo u kom pravcu će se sa ova naša zajednička priča i ova naša zajedno udružena borba nastaviti. Hvala ti puno na slušanju i mislim da je dobro jako da zajedno poslušate i prethodnu i ovu emisiju sa tvoji roditelji i ti ili staratelji, dakle koga god da imate ko je zadužen za brigu o vama, i mislim da će vam pomoći da jedni druge bolje razumete. Ja sam Ara, ovo je podcast Green. Čujemo se uskoro sa novom temom i sa novom pričom. Ja ću vam samo poželjeti da uvek ostanete ljubazni, hrabri, dosledni svojim stavovima i uvek, uvek verujte u sebe. Ako ste voljni da podržite moj rad i ovaj podcast, možete to da učinite donacijama na Patreonu ili da zapratite moje profile na društvenim mrežama TikTok, Instagram ili moj YouTube kanal. Također, za sva pitanja, za sve predloge, sugestije možete da pišete i putem moje mail adrese. Veliki pozdrav, do narednog slušanja.